živela Srbija! U modernom svetu nije pitanje da li će biti terorističkog napada, već kada će ga biti. I za taj trenutak mi moramo biti spremni. Posvetili ste svoje živote pripremama da kad taj trenutak dođe, zaštitite svoje ljude, zaštitite svoju zemlju, zaštitite svoje porodice. Posvetili ste svoj život spremnosti da u tom trenutku znate sve, budete obučeniji i opremljeniji, hrabriji, mudriji od terorista protiv kojih se borite. Zato svaka ovakva aktivnost, zato svako učenje od kolega iz čitavog sveta, oni koji su u nekim stvarima iskusniji, koji znaju više od nas, nama na prvom mestu znači mnogo. Vreme koje je pred nama pokazat će šta smo sve naučili, a verujem da su i naši gosti imali šta da nauče od vas. Mi Srbi možda nekad možemo da zaostanemo u kvalitetu oružja ili opreme, ali nikada i nigde ne možemo da zaostanemo u kvalitetu ljudi, u obučenosti, motivisanosti i hrabrosti.